šta Miroljub misli o Trećem svetskom ratu i o tome da li će Srbi uspeti da se slože i vrate svoju duhovnu kolevku Kosovo i Metohiju. Dragi prijatelju, Treći svjetski rat je blagi izraz za ono što će da se desi. Znači, ti imaš svjetski rat, kidanje, ubijanje, sada razvijeno nuklearno oružje i tako dalje. A znaš šta u Bibliji piše? Šta će se desiti? Kaže, bit će rata, gladi, pomora i zemlja će se tresti po svetu. Znači, neće samo da bude rat, nego će ove odozdu da tuče. Kako rat i plus Bog dobije. Tako, znači, rat, piše u Bibliji, rat, glad, pomor. Znači, nije to... Znaš šta je pomor? To je kad umire ogroman broj ljudi, ne ovo korona, ovo blejanje. Znaš? Znači, rat, glad, pomor. Danas ljudi ne umire od korone, umiru, razumeš, od drugih bolesti, oni kažu korona. Srbi ga uvo, korona, ti ima korona. Znači, rat, glad, pomor i zemlja će se tresti po svetu. Ti u otkrivenju kad govori, kaže Bog, a kamoli kad pustim 4 svoja zla ljuta, rat, glad, pomor i zverinje zemaljsko. Uskoro će da bude takva situacija da će divlje zveri da napadaju ljude, kad Bog to dopusti. Kad Bog dopusti demone da uđu u životinje. To će da bude, znaš šta će ovi što žive po kavezima sa kerovima. Ima kerovi da ih pokidaju. Ima da ih odvale. Razumeš? Ti ne možeš prođeš kroz Beograd, brate, da ne nagaziš na kereći izmet. I po ovim gradovima, ima sad i po Leskovcu. Razumeš? Ide ker, brate, vrši nuždu. Razumeš? O, jedna šeta ker. On ker ide, brate, samo se istovara, razumeš? Hekla. Samo hekla. I onda moraš da paziš, kad ideš po ovim goveđim gradovima, mora paziš da je gaziš. Razumeš? On živi sa kerom u stanu. To je moderno, evropski. Maltretira kera, mučenik, živi u kavezu. A i što čovjek živi, nego doveo kera da maltretira u kavezu. Tako da dolaze mnogo teška vremena, prijatelj. Šta ti kažem?